Dan, dragi gledoci. Moje ime je Simonida Milojković i na molbu mojih prijatelja sa Happy televizije i mojih kolega, budući da sam i sama novinar, došli smo na ideju da danas budem gost voditelj i da pričamo o sektama. Pogledali ste prilog, Luka je mladić koji je zaista prošao kroz pakao. I dobar je primer da može čovek da izađe iz naizgled bezizlaznih situacija, zahvaljujući veri, volji, trudu, podršci svoje porodice. Za Luku sam saznala tako što krenula sam da istražujem za svoj roman U zagrljaju princa Tame, koji se upravo bavi satanističkom sektom i mladima koji su stradali i koji su uvučeni u taj pakao. I onda sam zamolila pre jedno godinu dana Dimitrija Pastuovića, našeg najpoznatijeg sektologa, da mi dozvoli da radim sa žrtvama, da budem na terenu, jer kao novinar ne mogu da pišem na pamet i u mojim romanima nema fikcije, sve su istinite priče, ljudi koji zaista postoje, samo su im imena promenjena. U roman je utkana i Lukina priča. Kako smo Luka i ja stupili u kontakt, mene je preko Instagram profila mog simonida.milojković kontaktirala Lukina sestra od tetke i rekla je: moj brat je u satanističkoj sekti, da li molim vas možete da mu pomognete? E sada, pošto često dobijam po 10-20 dnevno tako molbi za pomoć porodicama koje smatraju da je neki njihov član u nekoj sekti, najčešće nije. Najčešće je to ili je reč o bolesti zavisnosti, narkomaniji, ili je ta osoba u vezi sa istim polom, pa to porodici smeta, pa im je onda lakše da pripišu sve to sekti nego da prihvate činjenično stanje. Često su zaista duševne bolesti. Međutim, kada mi se ta devojka obratila, ja sam rekla: gde je taj mladić danas? Kaže: on je u duševnoj bolnici Toponica kod Niša i ima dijagnozu šizofrenije. Ja sam rekla: dobro, ali na osnovu čega vi sumnjate da je sekta, da nije zaista duševno obolenje? Dajte mi neki materijal, nešto iz njegovog telefona, iz kompjutera. I onda mi je devojka poslala fotografije gde se vide jezive scene crne mise, gde mladić drži krvavi nož u ruci, gde se vidi pričešće, satanističko pričešće. Za razliku od našeg hrišćanskog, mi se pričešćujemo hlebom i vinom, a oni se pričešćuju krvlju i hlebom. To je kad god je moguće ljudska krv, kada nije moguće, onda je životinska. Zakolju psa, mačku, tom krvlju poprskaju kockice hleba i onda se na taj način pričešćuju. Crna misa izgleda tako što se okupe u nekom stanu. Ranije je to bilo po grobljima, ali sada, budući da je na svim grobljima obezbeđenje pojačano, baš zbog satanista, koji, kao što je Luka opisivao, iskrnave grobne mesta, krstove. Tako da sad su to najčešće privatni stanovi. Okupe se mladi ljudi i onda dobiju narkotike. To su uglavnom neke droge dizalice, takozvane. To je ekstazi, to je speed, kokain. Neumereno piju alkohol i onda krenu da se mole Satani, Luciferu, da izgovaraju molitvu Oče naš na opačke. Jer satanisti osjećaju potrebu da skrnave sve što je hrišćansko, da preokrenu sve što je dobro u zlo. Oni, recimo, Aleister Crowley, tvorac modernog satanizma, kaže: pazite da ne upadnete u vrlinu. Tako da, kada sam videla sve te fotografije, bilo je jasno, tu nije bilo dileme da je Luka zaista u satanističkoj sekti i da je situacija alarmantna. Stupila sam u kontakt sa njegovim ocem Vladislavom i rekla sam: čim bude dobio, pošto u duševnim bolnicama ljude puštaju ili za vikend ili puste na neko vreme da se ambulantno leče, znači čim bude izašao kući, odmah javljajte, jer kod satanizma su minuti u pitanju. Satanistička sekta, zapravo vođe satanističkih sekti, zahtevaju od žrtve da počini ubistvo. Najčešće su to ubistva članova porodice, dešavaju se i masovna ubistva, ili da počini samoubistvo.
Tako da su zaista, zaista minuti u pitanju. Vladislav se odmah javio. Ja sam tog trenutka dobila koronu tog dana, a sutradan je trebalo da idemo i onda sam zamolila Dimitrija Pastuovića da ode bez mene. Dimitrije mi je na kraju rekao bolje što nisi bila, jer je Luka bio u strašnom stanju. On je, kako i sam kaže, ne samo bio programiranog mozga, što čini sekta, nije bio samo izmenjene svesti, nije bio samo zombiran. On je zapravo na neki način bio i demonizovan. Tako da Dimitrije Pastuović je prepoznao to kod njega i uputio ga je na sveštenika oca Stefana, koji je jedan od nekoliko ljudi u Srbiji koji ima tu moć i silu da vrši egzorcizam. Tako da je Luka prošao kroz to. Danas je jedan stabilan mladić. Put oporavka je dug, ne može da se desi čudo preko noći. Preko noći nije ni ušao u sektu, preko noći ne može ni da se oporavi. Sekte programiraju mozak, potreban je taj jedan period deprogramiranja, potrebno je da se stekne jedna psihička stabilnost, jedna emocionalna stabilnost. Oporavak traje, to je individualno koliko traje, kod koga ne reagujemo svi isto ni na ujed ose. Neko samo malo se počeše, a neko se uguši od ujeda ose. Tako isto i kod sektnog delovanja. Ne znamo koliko će dugo trajati taj oporavak do potpunog izlečenja, ali je Luka zaista za veoma kratko vreme postao stabilan mladić. Danas je student na Filozofskom fakultetu. A proletos je bio na granici toga ili da izvrši ubistvo ili samoubistvo, bio je zavisnik od narkotika. Tako da, eto, slava Bogu, uz pomoć oca Stefana i Lukine porodice koja zaista uz njega pruža mu podršku, ne daju mu da potone. Jako je važno u procesu rehabilitacije žrtve sekte da se u porodičnom okruženju naiđe na toplinu, na ljubav, na razumevanje i ni slučajno na osuđivanje. Jer osoba koja je napustila sektu već ima ogromno kajanje, osuđuje sebe zbog svih strašnih stvari koji su radili i veoma je važno razumevanje porodice. Svi mi ljudi smo grešni, niko od nas ne živi bezgrešno, svi mi pogrešimo. Ali je jako važno da nakon tog nekog pada ustanemo. Evo sada ćemo da pogledamo jedan prilog o sektama u Srbiji. Sektolog Dimitrije Pastuović objasnio je da u Srbiji postoji veliki broj sekti, ali još veći broj pojedinaca koji vrbuju ljude za satanističke rituale i zloupotrebe raznih vrsta. On je detaljno objasnio kako izgleda jedan od rituala inicijacije u sektu, ali i predočio na koji način možemo da izbegnemo da postanemo žrtve ovih veoma manipulativnih i opasnih podzemnih organizacija. Virus sekte je virus koji mutira. U početku, do pre nekih 10-15 godina, crne mise su se održavale na grobljima. Sada se održavaju i po stanovima, kućama, vikendicama, objasnio je Pastuović. Naši ljudi sumnjaju u postojanje sekti na ovim prostorima sve dok im ne pokucaju na vrata. Sekta nije nešto što je vidno golim okom. Često je teško primetiti određene stvari. Danas imamo ljude koji se predstavljaju kao dobročinitelji ili pisci. Kad kažem pisci, mislim na razne publiciste, ljude koji ukoričavaju razne gluposti kroz koje se provlače subliminalne poruke koje truju ljudski mozak sa tim pričama. Imamo tu onda razne profesore, zapravo ljude koji se predstavljaju kao profesori nepostojećih nauka. Recimo, šta je to hermetička astrologija? Na kojem se to fakultetu studira? Ovaj narod je u velikom deficitu sa duhovnošću, zato lako nasedaju. U borbi su za golu egzistenciju i žele da pribegnu brzom rešenju, pa smatraju da će im neke sile pomoći da dođu do onoga što im fali, kaže stručnjak, dodatno objasnivši da svaka sekta ima ciljnu grupu. Čuli smo Dimitrija Pastuovića, našeg najpoznatijeg sektologa koji već 25 godina spasava ljude iz sekti, pa preko 1000 ljudi je zahvaljujući njemu se iščupalo iz tih kandži i danas vode normalan život. Ono o čemu Dimitrije je upravo pričao, a to je uzelo maha, to ne klasične sekte kao te glomazne organizovane organizacije, umrežene na svetskom nivou, pa imaju sad svoje ispostave u svakoj od država, onda kultovi,
Ono što je danas uzelo i vrši njihovu ulogu zapravo su pojedinci. To su manipulativni pojedinci koji također vrše sektno delovanje. Po žrtvu su posljedice apsolutno iste, kao da je u nekom kultu, kao da je u nekoj sekti. To su astrolozi, numerolozi, yoga, treneri, meditacija, reiki, teta healing, NLP, feng shui, regresoterapije, hipnoze, kristaloterapije, bioenergetsko lečenje, ne mogu ni da nabrojim koliko toga ima, šamani, ne mogu zaista ni da nabrojim koliko toga ima, ali svi oni vrše sektno delovanje. I na kraju krajeva svi oni vrše krivično delo prevare, jer tim ljudima koji kod njih dolaze po navodnu pomoć uzimaju ogroman novac. Organizacija ZID, čiji je predsjednik Dimitrije Pastuović, u kojoj volontiram već godinu dana, i ekipa ljudi koji sarađuje sa nama, prikupljamo materijalne dokaze za tužilaštvo. Jer za sada kod nas zakon nije dobar, ali postoji rešenje za novi zakon i jedva čekam da bude izglasan, jer kod nas ne postoji termin sekta, već verska zajednica. Tako da je veoma teško izboriti se za svoja prava i na sudu, kada recimo neki Jehovini svedoci ili adventisti u narodu poznati kao subotari, čija je ciljna grupa stari ljudi, kada im na prevaru oduzmu sve nekretnine. Jer ta stara osoba, bez obzira što ima porodicu, ona ima slobodu veroispovedanja i ona ima slobodu da raspolaže svojom imovinom, tako da kada prepiše svoj stan sekti, porodica je zaista skoro pa nemoćna i ne može da lako na sudu dokaže neuračunljivost, pogotovo ako je ta osoba uračunljiva. Tako da moramo svi da znamo da se zaštitimo dogod se taj zakon izglasa i ima i predlog čak da se u policiji oformira 5 odelenje koje će se baviti sektnim delovanjem i sprečavanjem tih manipulatora da ljudima uzimaju novac. To su ogromne sume novca. Imamo recimo slučaj jednog čoveka koji tako vodi ljude do obilazak manastira. I to deluje divno, eto tako ode čovjek da obiđe manastire. Međutim, on sebe predstavlja lažno kao čoveka koji je vidovit, koji ima neke sposobnosti da skida magiju i koji laže da ima blagoslov sa Hilandara da to čini. Niko od svetovnih lica, od nas Mirjana, nema blagoslov da vrši nijednu versku radnju. To imaju samo sveštenoslužitelji u crkvama i u manastirima. Tako da znamo da ne nasedamo na te priče jer to nije tačno. Naravno, taj čovjek je, kad uđete u njegovu kuću, to je sve ikona do ikone i onda čuje se duhovna muzika u pozadini i on navodno daje vama neke amajlije i skida čini koje se veoma skupo plaćaju. Ja poznajem ženu koja nam se obratila, koja je jednom od tih prevaranata 100.000 evra dala da joj navodno izleči bolesno dete. Također, postoji sumnja, upravo istražujemo i radimo na tome, da je jedna žena također njegova žrtva, isto je oko 100.000 evra mu dala, prodala je stan, zadužila se, digla kredit sve da bi izlečila bolesno detence. Kada je shvatila da je prevarena, izvršila je samoubistvo skokom iz stana u kom je živjela. Tako da to su strašne stvari i meni žao što to ne može da radi policija jer su im vezane ruke. Već tako mi u organizaciji ZID vršimo i posao policije da bismo nabavili materijal za tužilaštvo. Sada ćemo da pogledamo još jedan prilog na temu o kojoj danas reč. Sekte u Srbiji su nešto o čemu se ne govori dovoljno, ali s vremena na vreme kada se pojavi neki slučaj zaprepasti javnost. Preko društvenih mreža je bio vrbovan, izvršavao je zadatke, a poslednji zadatak je bio da izvrši samoubistvo. Roditelji su mislili da ima problem jer se navukao na video igrice, ali zlo je bilo mnogo veće, opisala je Simonida Milojković užasne situacije. Uticaj sekti toliko ume da bude strašan da maloletnici pokušavaju i po više puta da sebi oduzmu život. Ćerka moje drugarice je 11 puta pokušala samoubistvo. Preko
TikToka je dobijala zadatke da prvo ureže na svojoj koži žiletom obrnute krstove pentagrame, da zlostavlja svog psa i na kraju da izvrši samoubistvo. Mladić u Banjičkoj šumi se spalio benzinom, ja sam tada džogirala trim stazom, na nekoliko desetina metara se mladić spalio, rekla je Simonida. Dimitrije Patuović rekao je da opasnost vreba na svakom koraku. Udruženje Zid se bavi stabilizacijom omladine, prevencijom narkomanije, kocke, sekti i borbom sa manipulativnim pojedincima. Mnogo ljudi ne shvata da imaju problema, u velikom su problemu. Za sekte rade timovi stručnjaka, psihijatara, sociologa, psihologa, IT stručnjaka, reklamnih stručnjaka, ljudi svih mogućih profila i svih zvanja koji kreiraju njihove puteve. Recimo, za neke tinejdžere popularne su satanističke sekte, jer tu se pruža uživanje u narkoticima, opijanja, ludovanja, orgijanja i slične stvari kojih je baš mnogo. Nažalost, više puta sam i uživo video to. Danas je delovanje velikih grupa kao što su satanističke sekte, kod nas je najpoznatija Crna ruža, ali ona više ne postoji kod nas, rekao je Patuović, a nadovezala se Simonida. Svaka satanistička sekta je Crna ruža. Nije bitno kako se zovu, već šta rade. Mene su pokušali da vrbuju manipulativni pojedinci predstavljajući sebe kao velike hrišćane. Srećom imam taj talenat, pa procenim ljude po mirisu. I dan danas mi dolaze, rekla je. U tom trenutku život vam se preokrenuo. Vaš mozak je ispran i programiran. Ukoliko ste svesni da ste ušli u okultno i demonsko, vi više nemate ni volju, ni snagu, ni svest. Postali ste robot, nemate svoju volju, razmišljate kako kaže vođa. Tada porodica dođe kod Dimitrija i tada mi idemo na teren i pokušamo da spasemo osobu. Žrtva u tim trenucima gleda svoje roditelje kao najveće neprijatelje, rekla je Milojkovićeva. Za gledalce koji su se kasnije uključili, ja sam Simonida Milojković, novinar i pisac, a danas sam na televiziji Happy gost voditelj. Dok smo gledali ovaj prilog, videli smo neke scene gde se ljudi čudno ponašaju, skaču, to je jedna od vrsta joge. Ono zapravo što je najopasnije danas, a to su upravo te neke discipline iz New Age-a koje ne liče na sekte, a izuzetno su opasne jer vrši ispiranje mozga i programiranje i menjaju svest čoveka. Olako ljudi danas idu kod life coacha, to nije psiholog, to nije psihijatar. To je osoba koja je završila kurs koji traje od 3 dana do, ne znam, 6 meseci i onda mu vi prepustite da utiče na vaš mozak, da čačka vaš mozak. Da li biste otišli kod zubara koji nije završio stomatološki fakultet, nego je završio kurs od nekoliko meseci da vam popravi karijes? Ne biste. Ne biste. Ali zato ćete otići kod life coacha da vam čačka po mozgu. Da li više volite svoj zub nego mozak? Moramo svi da otvorimo stvarno 4 oči, da budemo mudri, da ne nasedamo na njihove priče koje su veoma, veoma ubedljive, pogotovo kod tog New Age-a, gde vi zaista imate zloupotrebu psihologije, medicine, nauke, fizike, vi prepoznajete religije, da te sinkretističke sekte su zapravo jedan skup svega i svačega. Oni uzmu nešto iz religije, uzmu nešto iz Biblije, uzmu nešto iz hinduizma, uzmu nešto iz nauke i to sve na prvi pogled deluje veoma primamljivo. Evo, da bi gledalcima približila konkretno, čuli ste verovatno za Luizu Hej. I mnogi domaći autori su na tom putu i pišu tu veoma štetnu literaturu. Ne bi ni znala koliko je štetna da Dimitrije Pastujović, kolega iz organizacije ZID i ja, nismo sretili ljude koji su pod uticajem takvog štetnog učenja završili u duševnim bolnicama. Javlja se usled primene svih tih tehnika, yoga, meditacija, reiki, teta healing, NLP, dolazi do paralize sna. To je jedno stanje poznato u medicini, gde čovek je kao spava, a budan je, pritom ne može da pomeri ni jedan deo svog tela i ima osjećaj, obratite pažnju, da neki entitet sedi na njegovim plućima, ne može da diše i pritiska ga. Kod ljudi koji praktikuju kundalini jogu, razgovarala sam nedavno sa nekoliko žrtvi, kundalini joga, ukratko ću ispričati, oni veruju da na dnu leđa leži sklupčana jedna zmija. I kao svaki čovek ima tu zmiju na dnu leđa. Da ne govorimo naravno o tome da ni jedan ultrazvuk, skener, ni magnetna rezonanca ne vide tu zmiju, ali učitelji kažu da postoji. E sada, pomoću tih tehnika, ta zmija se penje u kičmu,
Oni to zovu čakre. Te čakre se također ne vide ni na jednom ultrazvuku. Kako se zmija penje uz kičmu, dolazi do mozga, dolazi do žlezde hipofize i navodno otvara se treće oko, onda mi postajemo jako moćni, sve videći i postajemo ljudi bogovi. Zapravo New Age radi na čovekovom samoljublju i pumpa ego do granica pucanja. To je kao kada jedan balon prepumpate, on će da pukne. Zato ljudi i pucaju i zato ljudi završavaju u psihičkim u duševnim bolnicama sa psihičkim problemima, jer niko od nas nije Bog i mi nemamo uticaj na stvarnost, kako oni kažu, te tehnike, vortex, kako zračiš, tako privlačiš. Ako ti vibriraš i ako nešto jako, jako želiš i ponašaš se kao da se to već dešava, to će stvarno da ti se desi. Ako ti sad treba jedno parking mesto u nekom gradu gde su velike gužve, ti samo treba da razmišljaš da to mesto postoji i ti ćeš ga naći. I tako za sve ostalo u životu. Zaista čovjek treba da bude mnogo naivan da bi poverovao u to da je on sve moguće biće, maltene Bog, i da njegove misli izazivaju pojave u prirodi i u društvu. Sada ćemo da uključimo našu koleginicu Tijanu Cvijanović iz Novog Sada. A nećemo još, upravo mi javljaju iz režije da Tijana u ovom trenutku još ne može da se uključi, tako da ćemo nastaviti razgovor na temu sekti i sektnog delovanja. Šta predlažem, često me pitaju ljudi, šta predlažem roditeljima kao prevenciju? Jer zaista kada neko uđe u sektu, teško je tu osobu izvući ukoliko sama ne reši, pogotovo ako je punoletna. Vi nemate nikakvu podršku državnih institucija da punoletnu osobu izvučete iz sekte, jer vama će reći u policiji vaše dete je punoletno, ima više od 18 godina, ono nije dužno da sedi kod vas u stanu, ono može da boravi gde god hoće, da boravi u tim nekim kućama gde oni vrše to, recimo Hare Krishna. Kako se kaže, u zdravom telu je zdrav duh, ali i obrnuto, kada je duh zdrav i telo je zdravo. Jedna od najboljih veština i kojima treba deca da se bave svakako sport, jer znate kako se ono kaže, zaludan mozak, đavolje igralište. Tako da je jako dobro da se mladi usmere ka sportu i zbog fizičkog i zbog duhovnog zdravlja, a i da im ne bi u okolici padale razno razne gluposti na pamet i da ne bi skrenuli daleko bilo u neku sektu.